Jel možemo da vidimo Sonju, dobro veče? No. Što? Može pogled jedan. Otvori, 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 otvori to. Gdje si, Daro? Evo me. Pa stani ovdje. Hoćete večeras nešto otpevati? Ja ne znam kako je sve zamišljeno. Ako bude, ja rado. Ako bude potrebno. A koju vašu pesmu Jelena najviše voli? Mislim, treba vremena. Koju vi pesmu volite na vašem rođendanu da vam se otpeva? Mislim, neko drugi. No, sve pesme volim, možda nije važno. Sve. Hvala vam. A ne, može samo jedno u Jana. Brate, ti si postao gori od ovih sapinka, naj. Šta da uradim, čoveč, daj sad. Šta sam uradio? Naravno, možeš na sprat da se popneš. Ja uzijem ključe. Dobar večer, ljudi. Samo umre da se namestim. Okay. Imam i žlaku na sprat. Dobro večer, jeste. Stani da na, otklikamo malo, pa onda nek uzimaju izjave. Ja ne bi nikakve izjave dala. Što? Da, još jednom, još jednom, Daro. Ovo su lepe izjave, rođendan je. Još jednom, Daro, poljubac, Daro. Može bez Jelena, naravno. Istina. Želje, čestitke. Šta bi poželjala? Sreću. Pre svega prvo zdravlje. Sreću, ljubav. Kao i svima što želim da rodi se. Kako bi izgledao vaš duet? A pa da ne razumemo. To se pija pesma. Znači ima se u planu? Pa ima se, ali mora da se nađe prava pesma. Da li voliš rođendanske žurke? Svoje ili tuđe? Pa iskreno ne baš nešto, ali evo, Jelena vole naravno. Sve to sam mi došla iz Novog Sada. Moram da idem, pošto čovjek mi drži cveće, nema stvarno smisla. Evo, još jednom iskoziram. Ja malo ovdje, Daro. To, da. Nešto vi volite. Pa. Odlično, hvala ti. Hvala, doviđenja. Pa tu na ulaz, Daro! Daj sa trećem, Daro, na ulazu tu. No, čao. Thank you.
Bog radi nas, hvala. Bog radi nas. Vidimo. Nataša, možemo samo zamolimo da, da stane, e. Hvala. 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 Ja sam još kad bi dao Nataši te ruže da napravim sliku. Teške su. Teške su, majke. 15 sekundi. Baš kako. Kako se plavuše zabavljaju? Ima li neki najbolje? Samo okreni lepo, ako možeš. Pazi samo da, da ne poležu svi. Odlično. Hvala ti.